Kakva tmina, kakva pomrčina, gde su Srbi? Mnogo je bivših Srba, a pravih Srba, avaj, kako malo. Omladina! Ko je vodi? Nema duha njegovog. Nema Hrista njegov, a koga ima, ako Hrista Boga nema, ako Svetog Save nema? Hrst je njemu raspeti Sava i bruj njegov tužan i setan glas, njegov plac koji se čuje od zemlje do neba, Gospode oprosti im jer bez neće rade. Ostaviše tebe, jedini smisao svih svetova. Ostaviše tebe koji nam daješ večni život. Ostaviše tebe koji nam daješ večnu istinu. Ostaviše tebe koji nam daješ večnu pravdu. I tvoji potomci podnoše za kid. Za ljudima bez Boga. A šta čovek može učiniti bez Boga u svetu? Možeš li travu da porasteš bez Boga? Možeš li pšenicu svoju, kukuru svoju da podneguješ bez Boga? Možeš li tele da odgajiš bez Boga? Može li vrabac da kuđa ti prhne bez Boga? Može li sunce da se nosi nad zemljom bez Boga? Može li nebesa i zvezde da stoje nad zemljom nesrećnom bez Boga? Eto, poludele evropski čovek, poludele evropska nauka, poludele evropski mudraci, hoće svet da urede bez Boga. Eto, uređuje ga. Vidimo kako uređuju. Krv, ratovi, nesreće, bune, pobune. Nigde mira, nigde spokojstva, sve trči. Za čim? Za kim? Za ovaj, prolaznim samouživanjima, strastima i slastima na svijeta. O, Gospode, prosti nam je biljan nedružan. Na krstu raspe za slavu, tužan i svetan. Monaštvo mu je dalo sve. Monaštvo ga je učinilo sveteljem. Monaštvo ga je učinilo posvetiteljem. Sveta gora i sveti monasi vaspitali se za Savu i dali mu sva bogatstva neba. Dali mu večnu istinu, večnu pravdu, dali mu večni život i on ga dao srpskom rodu. Dao i večnu istinu, večnu pravdu, dao istinitog Boga i Gospoda Hrista. Po srpskim šumama, dubodolinama, kudurama, srpski manastiri, sinali sveti carevi i kraljevi, sinali sveti Srbi, ostavili nama, a manastiri skoro opusteni. Srbi neću monahe, Srbi krenuli za Evropom, za kulturom, za modom. Žene trče za parijskom modom i po varošima i po selima. Mladići, omladina, Srbi zreli, roditelji, činovnici, službenici, sve to se dalo na... A Srbi sada napustili taj svetosavski put, napustili monaški put. Razni manastiri srpski, po jedan ili dva monaka. Kako će služiti službu Bogu jedan ili dva monaka? Ali pomisli na dušu svoju, na dušu njihovu. Ko će čuvati dušu srpskog naroda? Svima do uživanja, stalo. A put manastirski, put Svetoga Save, kroz večnu istinu vodi u život večni. Srbi,
našto ste sveli svoju istoriju iz sebe. Srbi krenuli za kulturom, za civilizacijom evropskom, za modom evropskom, o leševi srpski! Šta vam daje ta kultura i civilizacija? Šta osim laži? Šta osim lažnog zadovoljstva? Šta osim lažnog uživanja? Šta vam daju palate i fabrike? Šta vam daju avioni? Pogledajte duše svoje, gde su vam duše? A duše je važnije od svega, ne od tvoga mala samo, od tvoga imenja samo, od tvoje stoke, ne samo od tvoje dece, nego, o, duša je važnije od svih svetova. To je večno u tebi, čoveče. To je ono što ne umire, to je ono što grob ne može uhvatiti. I ti dušom svojom moraš iz ovog sveta onaj svet. Šta ćeš raditi u momentu smrti? Čovek. Srbi. Što za Gospoda Hrista? Šta se zbiva srpskim čovekom? Danas. Sve što je Božije manje više opustilo u srpskoj zemlji. Opustili manastiri i pred svakim manastirom skoro raspe Sveti Sava. I on, tužan i jadan, gledajući svoje potomke, svoju nesretnu pastvu, kako propada u gresima i strastima i slastima i u lažnim kulturama i civilizacijama, ja uče sa krsta, Gospode, oprosti, jer ne znam šta. Sva nebesa, svi ti apostoli, svi ti proroci, mučenici, spovednici, slave Svetoga Savu. Danas sam Gospod grli Svetoga Savu, najveći i najsvetiji Srbina, najljubije i najmilije srpsko dete Rastka.